Daj da ti popravim kapu. Bako, ne dirajte me. Završila sam da crtam, pogledajte. Hoću žele sa ukusom kole. Hoćete moći da ga napravite? Hajde, počnite. Treba mi kola. Otvorit ću je i popiti, jer mi treba samo flaša. Da, tako je. Obožavam kolu. Ups. Nemoj, nemoj. Izvinite, ne mogu da držim to u sebi. Ups, malo sam preterao. Podešava se. Dakle, sipat ću u flašu bombone njort. Super. Ostalo je dodati kukuruzni sirup. Baš je lep. Super. To je to. Flaša mi više ne treba. Maj, pazi. Odvratno. Ups, izvinite. Sada moram staviti poklopac i sve dobro promešati. Tako je. Mislim da je dovoljno. A sada stavim flašu. Ej, rekao sam stavim flašu. O ne, zaletio sam se. Ajoj, hajde. Kidaj se. Pao sam. Ne brinite, sve u redu. Otkinuo sam flašu. Konačno. Sad je stavljam u činiju sa ledom i čekam. Jao, taj žele izgleda čudno. A ja ću napraviti žele od meda. Jao, nemam više meda. Tačno. Idem u šumu po led. Tamo su moje drage pčelice. Kakav kostim. Zdravo, pčelice. Hoćete mi dati malo meda? Tišina, smirite se. Uzet ću samo malo. Da, kako je lep. Odlično. Toliko će mi biti dovoljno. Ćao, ćao. Eto, stigla sam. Pogledajte, donela sam med. O ne, koliko pčela. Sad ću skinuti lopaticom malo meda u flašu. Kako slatko. A med je tako lep. Ne razumem, ko tako galami? Nema nikog. Jao, donela sam toliko pčela, a nisam primetila. Dobro, uzmite sve med, ne treba mi više. Sad je sve u redu. Izvinjavam se, dakle, napunila sam flašu medom, zatvorit ću je i staviti u frižider. Ostalo je malo sačekati. Jao, sada ne sumnjam da ću ja pobediti. Ja ću uzeti kolu i napraviti žele pravo od nje. Sipat ću kolu u tiganj, a zatim dodati žele bombone sa ukusom kole, a posle ću sipati malo zlata. To će biti ne samo ukusno, već i jako lepo. Da, tako je. Sada treba sve dobro promešati, a zatim sipati sve u praznu flašu od kole. Da. Kako lep žele mi je ispao. Oduševljena sam. Dakle, flaša je puna. Završila sam. To je super. Ne, Mike, to je užasno. Da, užasno. Užasno super. A sada treba to zalediti. Uradit ću to uz pomoć tečnog azota. Da. Brzo će zalediti kolu. Mike, vidi kako čudo. Ne mogu da verujem. Za malo da zaboravim na svoje žele. Eto, sve spremno. Može se probati. Odlično. Prvo ću probati ovo. Izgleda baš lepo. Wow, super, kako slatko. Svidjelo mi se. Što ovdje? Wow, izgleda zanimljivo. Ne mogu da verujem. To je zlato. Da, i ukus je super. Oduševljena sam. Pa ostalo je treće jelo. Wow, unutra su bombone njort. Obožavam ih. Sad ću probati. Wow, neverovatno. Baš mi se sviđa. Mike, ti si najbolji. Pobedio si. Što, ozbiljno? Cool. Pogledaj, šefa. Bako, ne smetajte mi. A sad mi se jedu palačinke, jel može? Hajde, spremite mi najlepše palačinke na svetu.
O, pa to je lako. Sad ću sipati na tiganj malo šarenog testa. Želim da napravim palačinke u obliku meda. Da, to će biti baš slatko. Odlično mi ide. Ha, kako slatko. Bako, ne dirajte. Došla mi ideja. Sad ću napraviti najlepšu palačinku. Emily i ja imamo kuće koje se zove Chloe. Tako da ću napraviti palačinku u obliku naše Chloe. To će biti jako lepo. Prvo treba nacrtati konturu, a zatim obojiti sve. Da, naranđasta boja najviše odgovara. Wow, odlično mi ide. Emily će biti oduševljena, siguran sam. Dodat ću malo roze boje i to je to. Ostalo je samo sve prevrnuti. Wow, divno. Bako, a gdje je nestala baka? Treba uzeti malo povrća iz moje bašte, a malo šargarepe. Aha, tako je. Odlično, stigla sam, jeste me izgubili? Išla sam u baštu. Pogledajte, donela sam sveže povrće. Narendat ću povrće, zatim dodati brašno i jaja. Tako je. I naravno treba sveže mlijeko. Baš je zdravo. Ostalo je sve promešati i moje testo je spremno. Mogu ga sipati na tiganj. Imat ću zdrave palačinke. Da, ostalo je samo sve prevrnuti. Jel osjećaš miris? Da, odvratno. Stavljam sve na tanjir i ukrašavam jogurtom. O, da. I obavezno treba dodati zelenilo. Kako vam se sviđa? Jo, jadna Emily. Dakle, vreme je da serviram svoje male palačinke. Stavit ću ih u činiju. Zatim ću dodati malo džemu od jagoda. O, da, baš je lep. Sipat ću ga u uši i to je to. Ja sam majstor. I ja. Emily, prijatno. Wow, sve palačinke su tako lepe. Želim da probam prvo ovo. Fuj, ne volim zelenilo. Šta? Ili to povrće? Fuj, odvratno. Neću to da jedem. Wow, ove palačinke izgledaju jako slatko. Baš mi se sviđaju. I ukus je super. Zadovoljna sam. Wow, pa to je naša kuća Chloe. Nevjerovatno. Da, ovo je najlepša palačinka. Oduševljena sam. Da, opet sam pobedio. Hvala, sestro. Ovog puta mi se jede burger. Jel može? Može. Fuj, šta je to? Mleveno meso. Odvratno. Neću da ga diram. Ali moram. Eto, pljeskavica je spremna. Ostalo je ispržiti. A sad mi treba lopatica. Bako, a vidi kako mogu. Ovo nisam planirao. Jo, moja pljeskavica je uništena. Znate, neću opet da pipam ovo mleveno meso. Imam drugu ideju. Napravit ću slatki burger. Da. Prvo ću namazati nutelu na lepinje. Tako je. To će biti jako ukusno. A sad mi treba punjenje. Uzet ću marshmallow. A ja ću ugrejati svoje lepinjice. Tako je. Bako, sad ću vam pokazati kako se to radi. Gledajte. Bravo, bravo. Ne zanima me. A sad ću napraviti pljeskavicu. Odlično. Ispržit ću je. Nešto sam se umorila. Ne smijem da spavam. Aha, prevrćem pljeskavicu. Jo, šta je to? Zar ne vidiš? Hoću da ispečem svoj marshmallow. Tako će biti lepši. Da, dodat ću još želetrake i to je to. Moj burger je spreman. Šefe, jeste vidjeli? Jao, kako je dobro što Emily ima profesionalnog šefa koji će nahraniti. Ja sam već napravila pljeskavice, a sad ću ispržiti slaninu. Odlično, vreme da sastavim burger. Prvo kečap, a zatim salata, pljeskavica, sir, povrće i naravno slanina. Ponovit ću to još nekoliko puta. Da,
To će biti baš veliki burger. Mala će biti oduševljena, ne sumnjam. Jao, kako velika porcija! Maj, šta ti je? Jao, tačno, vreme je da sastavim svoj burger. Stavljam salatu, pljeskavicu, luk i obavezno slani krastavci. Obožavam ih. Zatim paradajz, sen i kečap. Eto, baka je završila. Jao, šef ima veći burger, ali moj je ukusniji. Jao, Mike, šta radiš? Bako, ne brini, sve je pod kontrolom. Hoću da istopim bombone, to je to. Emily, možeš probati. Da, prijatno, draga. Wow, kako veliki burger. Sad ću ga probati. Jao, ne stavi mi usta. Ali ukus je divan. Baš mi se svidalo. Idemo dalje. A šta je ovdje? Jao, sve je ispalo. To nije dobro. Šta je to? Ne mogu da verujem, to je slatki burger. Neverovatno. Sviđa mi se ova ideja. Marshmallow, žele bombone, Nutella. Nije loše, ali htjela sam nešto slano. Dakle, pobedio je šef. Hvala, Emily, baš mi je drago. Počet ćemo od nečeg jednostavnog. Spremite mi pomfrit. Lako. Biće urađeno. Taman sam hteo da naučim da kuvam. Dok svi čiste krompir, ja ću pripremiti ulje. Ne može ga biti mnogo. Eto, ulje je skoro provrilo, znači vreme da sipam u njega krompirići. Ne. Stani. Joj, kako prska. Vruće, u pomoć. Šta to radiš? Za malo nas nije poprskalo. Ulje treba sipati vrlo oprezno. Onda će se krompirići ravnomerno ispršiti. Eto, ništa teško. Pomfrit je spreman. Ostalo je dodati malo sosa. Pomfrit? Ovo je običan prženi krompir. Ja sam spremila pravi pomfrit. Ali to nije sve. Sad ću od običnog krompira napraviti pravu delikatesu. Treba će mi slanina, sos. I naravno, ruzmarin. Tako je. I još nije sve izgubljeno. Zašto ne bih uzeo gumeni krompir? Kažu da ako ga umočeš u sirup od jagoda, bit će i još lepši. Oho, prvo ću probati krompir u sredini. Bako, to je super ukusno. Jao, fuj, ne podnosim rozmarin. Žao mi je, gospođo kuvar, ali nije mi se svidjelo. Ali baš mi se dopala ideja sa slatkim pomfritom. Sad ne znam koga da izaberem. Neka baka bude pobednik. To. Ovaj put je zadatak teži. Morate spremiti sushi. U redu. Znam najbolji recept. Sushi? Da, u selu nemaju pojma šta je to. Šta kažeš? Sad ću spremiti takvi suši da ćete svi biti oduševljeni. Obične suši su baš dosadne. Bolje da napravim slatke. A unutra ću staviti šlag, gumene oči i bombone Haribo. Odlično. I naravno ne smem zaboraviti na čokoladni sirup. Zanimljiva ideja. I ja sam skoro spremila svoj suši. Samo ponavljam za našim kuvarom. Za sad nije uopšte teško. Nije teško? Vidjet ćemo kakvi ćete odvratni suši napraviti. Pa šta, sos znam i ja dodati. Oho, kako se to
to zove avokado? Glavna stvar je sve ravno vrnuti. Vi bako sigurno nećete moći tako. To je to, savršeni suši su spremne. Kakav užas! Nisam mislila da suši tako odvratno izgledaju. Vreme je da umotam suši u losos. Neću štedati ribu, debelo ću je iseći. I naravno mi treba soja sos. Riba znači? Pa dobro. To je to. Nadam se da je ispalo ukusno. Jao, od kuvara suši izgledaju mnogo lepše. Moram nešto da uradim. Znam. Zašto ne bih napravila suši od krastavca? Biće i ukusno i zdravo. I odvratno. Zašto? Krastavac je mnogo dobar. Samo treba zatrpati što više pirinča u njega. To je odvratno. Sad čekaj, to još nije sve. Eto, gledajte kakva lepota. Šta je to? Nikad nisam vidjela suši od krastavca i pirinča. Fuj, to neću jesti. Ali slatki suši ću rado probati. Ukusno, ali to nisu pravi suši. Ostao je posljednji kandidat. Evo ih, pravi suši. Ekstra, a gospođo kuvarice, pobedili ste. Bilo je očigledno. Nadam se da vaflu može spremiti svako od vas. Čuo sam da treba početi od testa. Mislim da neću imati problema s tim. Dodat ću šećera. Malo ću promešati. I to je to. A sad ću dodati brašno. Jao, nešto mi je upalo u nos. Šta ćeš sad? Nema veze, nastavljam. Oho, sipao sam celo pakovanje. Sad treba sve dobro promešati. To je to, sad mogu sipati testo u aparat za vafle. Let's go! Ovo će biti najukusnija vafla koju je moja sestra jela. Testo je baš ukusno. I što je najvažnije, bez ljuske od jajeta. Nadam se da će vafla također ispasti ukusna. Svi su dodali šećer, ali ja znam da šećer nije zdrav. Umjesto toga dodat ću zrelu tikvicu. I napravit ću testo od nje. Prvo je treba narendati. A onda dodati 2 jajeta. I naravno brašno. Sad mešam. I dodajem malo zelenila. To čak i zvuči gadno. Ali takvo testo je mnogo zdravije od vašeg. Sad ga mogu sipati u aparat za vafle. I treba meriti vreme da vafla ne izgori. Da, to je bitno. Jao, a ja to nisam uradio. Moja vafla izgorela. Vruće. U redu, nema veze. Sakrit ću njen loš izgled uz pomoć šlaga, voća i čokoladnog sirupa. Svaka mi čast. A svoje vafle ću tradicionalno politi javorevim sirupom. I stavit ću maslac. Odlično. A svoje već zdrave vafle ukrasit ću još i zdravim zelenilom.
Jedva čekam da probam. Jao, Bato, tvoja vafla je izgorela. Neću da jedam. A šta je ovo? Uj, a ova vafla ima ukus trave i tikvica. Mrzim ih. A ovo je nešto lepo. O da, bako, napravila si nerealno ukusne vafle. Pobeđuješ. To, nisam se uzalud toliko trudila. Na kraju želim da popijem šolju ukusne kafe. Okej, bit će urađeno. Upravo mi je pala na pamet genijalna ideja. Vruća kafa, to je baš dosadno. Danas je hladna kafa u modi. Mislim, frappuccino. Treba sipati što više leda u veliku čašu. Zatim treba dodati ukusan čokoladni sirup. I naravno ne smijem zaboraviti na samu kafu. Moja kafa je iz Starbucksa. I mislim da koktel Twix također neće škoditi. Promućkat ću ga i koristiti umjesto mlijeka. A ja ću napraviti klasičnu kafu iz kesice. Znam da moja unuka je voli. To je to, mislim da je dosta. Na kraju treba dodati šlag i malo slatkiša. Stavit ću Oreo kolači, čokoladicu Twix i naravno slomčicu. Jao, stigao je more da kuvam kafu. Napravit ću pravu kafu za razliku od vas. Uz pomoć vage ću izmeriti neophodnu količinu zrna. Okay. Onda ću ih ručno iseckati. Gledajte kako se to radi. I tek sad ću dodati vrelu vodu. Što, zar se kafa stvarno tako pravi? Odlično. Sad ću sipati kafu u šolju. Mleko za kafu ću također umutiti sama. Neću zaboraviti ni na pravila serviranja. Pogledajte kako je lepo. Probat ću prvo ovu kafu. Bako, uvek prepoznajem tvoju kafu i vreme je da priznam da mi se uopšte ne sviđa, jer je iz kesice. Prva šolja izgleda prijatnije. Ukusna je, ali previše gorka za mene. No. Ostao je posljednji kandidat. Ovo je stvarno super. Brate, ti si pobedio u ovoj rundi. To, konačno. Pitam se koje je Lubeni izabrao za prvi izazov. Lubenica? Ali kako se može spremiti lubenica? Ema, imaš li neke ideje? Sigurno se može smisliti nešto neobično. Ej, pazi malo. Ups, izgleda da Ema sada ima mnogo manje opcije za kuvanje lubenice. Ali može se smisliti nešto drugo, zar ne? Smislila sam nešto. Dobri alati, ali kako ću ti pomoći sa lubenicom? Ne, to definitivno neće uspjeti. Ne, ni to također. Ne, ovo ne valja. Ostala je samo kanta. Plašim se da pitam šta će ti. Fuj, ta lubenica je skupila toliko prašine. Ona se sigurno više ne može jesti. Ema, planiraš to da baciš, zar ne? O ne, ona hoće da posluži Tobenu. Kakav užas. Baka je razočarana. A vrijeme je da se pokaže Emi kako izgleda lepo serviranje lubenice. Oho, kakav udarac. Wow, lubenica se dobro očistila. Svaka čast, bako. Sada uzima poseban nož da bi je lepo isekla. Sjajno. Ostaje da se to stavi lepo na tanjir. Ovako. Izgleda da je ostalo pače višak. Pa mogu ga pojesti. Došao je red našeg šefa Betty.
Gledajte pažljivo jer radi pravi majstor. Oho, kakav neobičan oblik. To je pravo remek delo. Sada Betty seče još malo sa kraja. Sada tako. To se može gledati beskrajno. I... O da, pogledajte to čudo. To nije lubenica, to je pravo savršenstvo. Bravo, Betty. Sva 3 jela su spremna, što znači da je došlo vreme izbora. Wow, kako sve izgleda cool. Počet ću sa ovog jela. Kakvo sočno pače. Lubenica bez kore je super. Definitivno like. A šta je ovo? Je li to šala? Ovdje je neka prljavština na kori. Fuj. Ovo je već interesantno. Sad ću da probam. Pitam se da li će se Benu dopasti Betino jelo. Izgleda da mu jedan komad nije bio dovoljan. To je već dobar znak. Čini se da izbor to između Bakinog i Betinog jela. Da, naš šef pobeđuje. Čestitamo, Betty. To je dostojna i što je najvažnije, zaslužena je pobjeda. Šta reći, majstor si. Nova runda i to je... Šta? Jaje sa iznenađenjem? Nevjerovatno. Kako se to može spremiti? Nemam pojma, ali pokušat ću. Šta može biti lakše? Treba mi ovo, da još ovo i ovo. Odlično. Kako se to sprema? Naravno mogu da probam ovako, a možda ovako. O ne. Izgleda da je bakino jaje iscurilo iz ljuske. Šta sad radi? Naravno, to je dobra ideja. Prosipa ostatak jajeta, ostavlja ljusku, ona će nam trebati. Sada malo želatina, dodaje vodu, ubacuje pače kivija i meša to sve. Zatim treba da se uradi isto, ali sa različitim bojama. Oho, toliko šarenih lepih boja. Sada uzimamo dobijenu tečnost u špric. Odlično. A sada će nam biti potrebna ljuska koju smo ostavili. Punimo je tečnostima različitih boja redovno. Super, ali Betty ne izgleda impresionirano. Sad ću vam pokazati šta je pravo Kinder jaje. Prvo ću istopiti belu čokoladu. Ispao je savršen čokoladni fil. Sipam ga u 3 različite posude. Sad ću dodati malo boje. Predivno. 1, 2, 3. Sad nam je potreban poseban kalup u obliku jajeta. U njega sipam naš fenomenalan fil. Potrešću ga malo. Sad ostaje da se ohladi. Otvaramo. O da, to je to. Dodat ću šlag i fil u našu ljusku. Zatvaram. I najbolja Kinder jaja su spremna. Pa šta? A vreme da skinem ljusku i pogledam svoj rezultat. Da, mislim da će se Benu više dopasti moj desert. Pogledajte ovu lepotu. Ema, šta radiš? Izgleda da ništa. Ema, moraš hitno da smisliš šta ćeš da pokažeš Benu. Ostalo je jako malo vremena. Ema je počela da radi. Izgleda da je ovo iznenađenje koje će biti u jajetu. Ili u balonu. Da li neko razume šta je zamislila? Šta? Nutella? Zašto Ema pokriva balon nutelom? Toliko pitanja. Samo jedno je sigurno. Sa nutelom čak i balon izgleda ukusno. A ipak je zanimljivo znati šta sve to znači. Ovo je posljednji korak. Slatke konfete. Ali to još uvek nije jestivo. Eto, vreme je isteklo. Sad će Ben napraviti izbor. Eci, peci, pec, ti si. Počet ću od ovoga. O, koliko boja. Jel ovo žele? Ne volim toliko žele, ali generalno nije loše. O, šta je ovdje? Wow, koliko šlaga. Obožavam. I čokolada se topi u ustima. Jednostavno super. Kakav ogroman desert. Wow, Ema, da li je to sve bila šala? Pa, barem je to pravo iznenađenje. Mada nešto mi govori da to neće biti dovoljno za pobedu. Ko će pobediti, Bene? Naravno da Betino jelo.
Još jedna sigurna pobjeda. Bravo. Šta nas čeka u trećoj rundi? I to je krofna, odlično. Nadam se da naši takmičari imaju dovoljno iskustva u upravljanju krofni. Pa, Betty samopouzdano počinje da priprema testo. Naravno, za profesionalca kao što je ona, to je prelako. Gledajte kako ga meša. Testo je skoro spremno, ostalo je još malo. I sekla je veliki komad testa na nekoliko malih. Čekajte, a zašto Betty to radi? Hoće li napraviti mnogo krofni? Gledajte, sada dodaje boju. Wow, baš lepo. Još malo gnječi komad testa, a sad ga treba razvaljati. Baš dobro rukuje okolagijom, super. Sad je sve postalo jasno. Treba razvaljati i druge komade ofarbane u različite boje i staviti ih jedan na drugi. Sad se sve to pretvara u jedan veliki komad testa boje duge. Odlično, onda to treba uviti ovako. Betty, kakva lepota. Jao, kakva sveža jabuka. Biće mi potrebna. Izgleda da imamo lopova u našoj kuhinji. Emma, bolje se zauzmi svom jelom. Pazi, bako, Emma će pojesti sve tvoje sastojke. Izgleda da je naš lopov otkriven. Šta ćemo s njom, bako? Treba razmisliti. O da, ne postoji bolji način da se lopuža nauči pameti nego stari dobar prank. Drži se, Emma. Sada te umjesto slatkoće jabuke očekuju gorčina svežeg luka. Fuj, odvratno! Možda će ovaj prank malo da smiri Emu. Emma, probudi se. A vreme je da počneš da praviš svoju krofnu. Šta to? Oho, kakav zanimljiv način da se oblikuje krofna. Glavna stvar je da je uspelo. Dodajemo šlag. Nije loše. Malo bombona odozgo za dodatan ukus. Da, nažalost, samo malo. A dobro, i tako je dobro. Sada Emma može bezbedno da se vrati svom telefonu. A kako je bakina hrana? Oho, baka stavlja pače jabuke na štap. Umače jabuku u testo. I stavlja ulje. Samo par minuta i... Wow, kako ukusno izgleda. Svu ovu lepotu preliva čokoladnim sirupom. Naš kuvar je skoro završila. Kako velika i lepa krofna. Betty je sečena pola. Izgleda da će dodati fil. Koliko krema. Malo slatkih konteta, savršeno. Sad pokriva sve. Gotovo. Neverovatno. Emma, zapravo mi već počinjemo. Da, prijatno, Ben. Ko će pobediti u trećoj rundi? Izgleda da Ben želi da proba prvu Bettinu krofnu. Wow, tako je velika. U njoj ima toliko fila. Izgleda da je prevelika i da ima previše fila u njoj. Jao, raspala se. Sljedeće je Emina krofna. Moram reći, dobro izgleda. Nije loše. I konačno, bakina krofna. Pa, Bene, šta kažeš? Da, ekstra. Ben je oduševljen i mi smo odlučili ko je pobednik. Čestitam, bako, ovo je zaslužena pobjeda. Jao, hvala, unuče. Šta je ovo? Novi izazov? Pogledajte koliko ima slatkiša ovdje. A zašta su, pitam se? Ne znamo. 1, 2, 3, 1. Evo, ovo je vaš prvi zadatak. Oho, jasno mi je. Hajde da vidimo šta imam ovdje. Da, čokolada, to mi treba. Za početak ću uzeti nož i seckati čokoladu na komade. Tako je. Dobro, sad je treba istopiti. Sipat ću seckanu čokoladu u činiju. Tako je. I zagrejati je. Kao što vidite, proces ide veoma brzo. Eto, gotovo.
Sada uzimam kalupe. Ovi silikonski su odlični. Uzimam tečnu čokoladu i sipam je u kalupe. Ne treba sipati puno. Sada treba da se čokolada lepo rasporedi po kalupima. A višak ću prosuti. To nam ne treba. Eto šta sam dobio. Jao, mogu ja tako čak i bolje? I meni će trebati čokolada, ali uzet ću malo više čokolade. Još i još više, da. Ovog bi trebalo da bude dovoljno. Sada treba da se sve istopi. A bit će puno ukusne tečne čokolade. A dok čekam, mogu se malo igrati. Obožavam košarku. Jau. O, šta je to? O ne, moja lopta uništena. O, to je bila moja omiljena lopta. Ne plači, imam ideju. A da li si shvatila kakvu? Naravno, hvala, bako. Moja lopta se pocepala, ali nije uzalud. Iskoristit ću je. Samo je treba malo doraditi. Gotovo. Treba nam samo jedna polovina. Okrenut ću je na opačke. I sada imam odličan kalup za čokoladu. Sipat ću čokoladu ovdje, a zatim razmazati je po celoj površini. Tako je. A višak ću sipati u činiju. Odlično. Sada treba da se čokolada ohladi i stvrne. Wow! Samo pogledajte šta sam napravila. Prelepo. Sad ću sipati bombone unutra. Treba sipati što više. O, da. Toliko će biti dovoljno. Sada pokrivam drugom polovinom i dobit ću ogromnu čokoladnu loptu. Pogledajte kako je lijepa. Bravo, unuko. Dakle, sad je moj red. Uzet ću štapić, jabuku i čašu čokolade. Šta mislite šta ću praviti? Tako je, jabuku u čokoladi. Odlično, sad ću valjati jabuku u nešto lepo. Naprimjer u ovo. A drugu jabuku u marshmallow. Danas koristim sve. Eto, stavit ću jabuke na tanjir i to je to, lepota. U stvari, treba dodati još nekoliko sitnih detalja. Sad je sve spremno. Izgleda odlično, sviđa mi se. Nemojte se sramotiti. Sad ću vas naučiti kako se to radi. Ali treba malo pripreme. Odlično. Počinjem. Uzet ću pastu od pistaća, dodat ću pastu ovdje i pažljivo sve promešati. Da, tako je. A sad mi treba kajsija. Uradit ću sve isto. Zatim grožđe, borovnica, mirisne jagoda i na kraju banana. Nikako bez nje. A sad ću napuniti čokoladne kalupe koje su se upravo stegle. Da. Zatim ću sipati čokoladu preko. I sad čekati da se stvrdne. Eto, sve je gotovo. Pogledajte kako je lepo ispalo. Ostalo je samo lepo da se posluži. Jeste vidjeli? Ja sam profesionalac. Prijatno. Wow, kakva lepota. Mali čokoladni autići. Hoće da se igram sa njima. O ne, desio se udes. Wow, kakvo lepo punjenje imaju. Treba brzo probati. Ovo je prelepo. Super, sviđa mi se. Kako velika čokoladna lopta. Sad ću da vidim šta je unutra. Wow, koliko puno bombona. Moram brzo probati. Jao, to je jednostavno fantastično. Wow. Ovdje su još neobične slatkiše. Cool. Probat ću. Kako neobičan ukus. Šta odabrati? Pobedili su autići. Ja sam rekao da sam profesionalac. Dakle, sada morate napraviti tortu. Da, super, pa mogu. Odmah počinjem. Kako je to zabavno.
O ne, šta se dešava? To ne valja. U stvari, ovaj krem je dobar za mene. Namazat ću ga na prvi sloj kore, a na drugi sloj ću namazati zeleni krem. Da, njega isto treba razmazati, tako je. Sad ću sve isto uraditi sa žutim kremom. Divno. Posle naranđasti. I to je to. Došlo je vreme da ukrasimo tortu. Dobro, dodat ću malo dekoracije, bit će veoma lepo. Tako je, odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Ej, pogledaj ovamo. I meni je lepo ispalo. Pogledajte tamo, bako. Hej, ne, meni treba torta, bako. O ne, treba hitno sve popraviti. Eto tako. I još jedan sloj. Sada to liči na tortu. Samo je treba ukrasiti. Koristit ću krem za to. Dodat ću što više, ne treba štedeti. Eto. A sad ću sve lepo razmazati. Dodat ću malo cveća, bit će baš lepo. A tu će biti veliki srećni osmeh. O, divno. Bako, i ja sam napravila tortu, pogledaj. O, kakva lepota, pametnice moja. Oho, neverovatno. Da, to se zove prava torta. Gledajte i učite. O, kako je visoko. Ne mogu da verujem. Dobro, dosta, skloni se. Dobro, a vidjet ćemo ko će pobediti. O, ja baš zaostajem od šefa. Treba nešto da uradim. Moja torta mora biti viša. O, smislila sam. Opa, tako brzo. Sad ćemo vidjeti ko će imati veću tortu. Ha? Aha, još malo. Sve se srušilo. Sad ću popraviti. I treba nekako fiksirati da ne padne. Da, znam. Ovako. Super. Svaka mi čast. Sviđa mi se. Prijatno, dragi. Kakva lepota. Ovo je super torta. Hitno je treba probati. Kakav ukus. To je pravi užitak. Dobro, idemo dalje. Sada ti lepotice. Jedva čekam da probam. Da. I ovo je veoma ukusno. Sviđa mi se. Dakle, posljednji takmičar. Ova torta izgleda mnogo dobro. I ukus je fantastičan. Znate, to će biti težak izbor. Dakle, pobeđuje naravno torta sa metlom. Ne mogu da verujem, ja sam pobedila. Ostaje posljednji izazov i pravimo krofne. O, sve jasno, spremna sam da počnem. A za početak ću pripremiti testo i napraviti komade potrebnog oblika. Da, tako je. A prva krofna je spremna. Ona ide direktno u tiganj sa uljem. I ne zaboravljam da okrećem. Odlično. Gotovo. Kako vruće. A sad mi treba špric. Ne treba igle, plašim se. Ama ne boj se, to je za džem. A napunit ću špric džemom. I zatim sipati ga u krofnu, tako je. Gotovo. Ostaje da sipam šećer u prahu i može se jesti. Ja sam završila. Ups, izvini dragi. Pazite malo, bako. Dakle, gdje sam stao? A da, pravim žele. Dodat ću želatini i dobro promešati. Sada sve to ulivam u specijalne kalupe. Tako je. Divno. Malo ću sad čekati da se stekne i eto. Moja žele krofna je gotova. Uj, kako odvratno. Sva sam u testu, a zalepilo se za mene. O,
Ne volim testo. Smislila sam nešto bolje. To mi treba. O, divna, ukusna i što je najvažnije, gotova krofna. Probaj. Dakle, da vidimo. O, kako neobične krofne. Sad ću probati. O, pa to su žele krofne. Baš su zabavne. Nisu loše. A šta je tu? To su klasične krofne. Baš su dobre. O, a to je nešto zanimljivo. Kako velik komad. Pa šta je to? Ne mogu da zagrizem. Neću ni jesti. Dakle, pobedile su ove krofne. O, kako lepo iznenađenje. Ovo je kulinarski izazov. Tiffany, jesi već smislila šta želiš? A gde je crtež? Neuronske mreže su ga napravile umjesto mene. Hoću jelo u obliku slona, ajkula i loga. To je sad jako popularno. Odlična ideja, Tiffany. Odmah ću početi da pravim log. Zove se Tun Sagur. Dakle, sastavit će tortu. Kore će biti čokoladne, a fil od vanile. Svaki sloj ću obavezno premazati filom. Tako je, odlično. A sad će mi trebati marcipan. Uzet ću četkicu i nastaviti da radim. Ja ne razumem te vaše popularne stvari. Tiffany, dete, pokaži još jednom. Ja, dobro. Gledaj, napravi jelo u obliku liri-li, lari-la. Ali to je slon. I zašto je zeleni? Dobro, napravit ću, taman imam kaktus. Stavit ću preko kapicu u obliku slona. I dodat ću slatke čizmice. Gotovo. Samo što se bode. O, Elis, jesi napravila tortu? Da, je li liči? To je baš on sa slike. A dodat ću noge i ruke. Tung sahur. Tako je. Super. I njegova omiljena palica. Ups, baka je pala. Kako smešnog slona ima. Šefa, šta ćete vi spremiti? Ja sam već sve smislio. Moram napraviti ajkulu. Počet ću od brašna. Napravit ću testo, a posle kore. O, zanimljivo, šta će vam ispasti? Trenutak, skoro sam završio. Eto, Trallallero trallallà. to baš liči na ono što je nacrtala Tiffany. Dakle, probaj, draga. Oho, stvarno ste napravili torte po mojim crtežima? To je baš ono što sam htjela. Trallallero Hoću što pre da probam. Ali sa bakinim jelom nešto nije u redu. A da li se to može jesti? Joj, još se mi prst ubola. Izvini, Tiffany, nisam dobro razumela zadatak. Dobro, bolje da probam Elisinu tortu. Trudila se. Izgleda baš privlačno. Čokoladne. A ovdje ću probati peraju. Kako slatko. A sada samu tortu. O, da, to je prelepo. Ali ko će pobediti? Rešeno, šefe, pobjeda je vaša. To, znao sam da ću pobediti vas. Prestani da se hvališ, sad ću te prebiti. Šefe, šta tu radite? Ja sam odlučio da napravim tortu. Od svega što voliš. Dakle, upravo sam je polio glazurom od tvog omiljenog Skittlesa. O, da, to će biti prelepo. Pa, ne. Hoćete napraviti bolje nešto sa bombonama? Želim da ih bude veoma mnogo. Okej, sad ću smisliti nešto. Dakle, treba mi kalup. I seći ću krug. Tako je. A sad ću ga pokriti filom. Pažljivo, tako je. Zatim ću staviti preko još jednu koru. I nju isto pokriti filom. Divno. Zatim ću staviti treću koru i nju isto pokriti filom. Želim da moja torta bude šarena. O, da, to je prelepo, zar ne? Dakle, stavljam posljednju narančastu koru. A sad mi trebaju bombone. Ne, to je premalo pakovanje. Bolje da uzmem ovo. Dakle, sipat ću sve bombone unutra. Da, zato sam napravio rupu. A sad ću sve to pokriti. Odlično, ostalo je samo preliti tortu crvenom glazurom.
Wow, pogledajte kako lepo curi. Divno. Sad je sve ravno. Ostalo samo dodati slovo S. Eto, to liči na jednu veliku bombonu. O, onda i ja znam šta raditi. Treba mi čokolada. Što više? Stavit ću je u činiju. A zatim ću istopiti uz pomoć fena. A vruć vazduh će brzo otopiti svu čokoladu. O, da, odlično mi ide. Pogledajte. To je to. Idemo dalje. Sada čokoladu treba zalediti. Koristit ću sprej. A, kako moćan fen. A, kako ga isključiti. Isključio se. O ne, a moja perika. Gde je nestala? Kako da shvatim to? Oj, moje naočare su kod vas. Dajte, ne vidim ništa bez njih. Aj, kosu mi vrati. To je tako zabavno. Šefe, lepo ste izgledali. Dakle, treba mi Maltesers. Sipat ću ih u čokoladni kalup. Da, sipat ću što više. I pokrit ću drugom čokoladnom polovinom. Dodat ću etiketu i to je to. A vidim da ste već završili. Moram se ubrzati. Ja ću koristiti lubenicu. Sad ću je iseći. Da, tako je. A sad ću izvaditi svu unutrašnjost. Uradit ću to uz pomoć specijalne kašike. Odlično. A sad ću staviti unutra svoje kuglice od lubenice. I ukrasit ću sve grožđem i kupinama. Divno. Pokrit ću drugom polovinom kore. Završila sam. Tiffany, prijatno, draga. Uspeli ste? Dakle, počet ću od Skittlesa. Sad ću iseći pače. Neverovatno! Pa to je torta sa bombonama. Fantastično! Jako ukusno. Prelepo. Treba obrisati usta. Da, a sada želim da probam Maltesers. Sad ću ga iseći. Wow, koliko bombona! Neverovatno! I čokoladna kugla, baš je ukusna. Ali više me zanima Maltesers. Sad ću ga probati. O da, obožavam te bombone. I ostalo je probati samo lubenicu. Treba iseći. O, nekako čudno. A zašto je lubenica prazna unutra? A, nije prazna. Tu je voće. Sad ću probati. Wow, sviđa mi se. Prava letnja torta. Ali pobedila je šef. Opet. O, da, to je moja već druga pobjeda. Bako, jeste vidjeli to? Najbolji sam. Dakle, a sad mi spremite sushi. Jel može? Boš sam gladna. Sve je jasno. Spreman sam da počnem. Dakle, uzet ću nori i staviti pirinač na njega. Tako je. Zatim ću rasporediti sve. Odlično. Vreme je da stavim sir i krastavac. To je to. Sada mogu uviti to sve. Ostalo samo dodati crvenu ribu. I opet uvijam. Svaka mi čast. Ostalo samo iseći i servirati. Ja sam završio. To je klasična Filadelfija. Nju vole svi. Nije nešto. Ja imam bolju ideju. Dakle, treba će mi krastavac i rezač za povrće. Sad ću iseći krastavac na tanke trake. Tako je. Da, svaka mi čast. A sad će mi trebati blender. Evo ga. Unutra ću staviti 3 slatke paprike. I šargarepu, da. A sada zatvaram i uključujem. Sad čekat ću da se sve zamelje. To je to. Uzet ću kašiku. I to će biti punjenje. Stavit ću to sve na krastavac.
Sir sam već stavila, znači mogu ubiti sve to. Ostalo je sve lepo servirati i preko ću staviti još malo povrća. A moje zdravo jelo je spremno. Baka ne razume da suše od povrća niko ne česti. Slatki će biti mnogo bolji. Uzet ću 6 komada žvake Huba Buba i razvaljati sve to, tako je. A sada uzimam fil, evo ga. Iscedit ću ga na žvaku, tako je. A zatim dodati M&M's bombone, žele mede i njord bombone. Divno. Zatim ću uviti sve to i iseći. Eto, pogledajte, napravila sam ogromni slatki suši. Cool! Wow, jedva čekam da probam sve. Počet ću od klasike. Philadelphia. Što je to? Ne mogu da uzmem ništa štapićima. Ok, onda ću koristiti ruke. To je ukusno. A šta je ovdje? Je li to rolna od povrća? Izgleda sumnjivo, ali probat ću. Ne sviđa mi se. Probat ću nešto drugo. To je nešto slatko. Ne mogu da verujem. To je tako ukusno. Oduševljena sam. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve. Tiffany, ali ko je pobedio? Hej! Šta? Zar još niste shvatili? Alice, pobeda je tvoja. Hvala. To je moja prva pobeda. Super. Ovo su moje omiljene igračke, balerine Kapućina i krokodilo Bombardiro. A da li smo već počeli za to? Onda mi je već došla ideja. Davide, hvataj! Napravi tortu u obliku ove igračke. Daj mi da razmislim. Rešeno. Znam šta će mi pomoći. Izvadit ću mog pomoćnika. Ovaj robot je specijalno stvoren da pravi tortu. Hajde, počni! On će sastaviti idealnu tortu za nekoliko minuta. Ja moram samo da stavljam kore. A kad je torta gotova, onda treba odseći sve suvišno. Da, odlično mi ide. Sada druga kora i opet fil. A sada treća kora. A sve suvišno ću odseći uz pomoć rukavice Gvozdenog čoveka. To uopšte nije teško. Čak i zabavno. Ova stvar mi smeta. Davide, kakvu to imaš tehnologiju? Robote, daj krem. Gdje je moj robot? Bio ovdje. Gdje ste ga stavili? Bako, šefe! Ne mogu da priznam da sam ga bacio sa stola. Šta da radim? Sve mi jasno, dobro. Prekriću svoju tortu zelenim marcipanom. Tako će biti još lakše. Gotovo. A sad ću dodati jestive detalje. Eto, ispala je prava glava krokodila. Izgleda fantastično. Ličina pravo, plašim se. Ma daj, bako. Dalje uzimam čokoladu. Nju treba otopiti. Niste valjda mislili da ću se ovdje zaustaviti? Napravio sam samo pola. A sada moram napraviti avion. Istopit ću čokoladu fenom. Tako je. A sad ću je sipati u Lego kocke. Eto, dobio sam čokoladne Lego delove. Od njih će mi biti lakše da sastavim avion. Uspeo sam. A šta ja da uradim, Jess, za tebe? Da li si već smislila? Naravno. Bako, hvataj balerinu Kapućino. Šta? Koga? Kakva slatka lutkica. Dobro, sa ovim ću se izboriti. Dakle, sastavljam tortu. Unutra će biti fil od kafe. Da, tako je. Hoću da napravim glavu. Tako je. Stavljam koru, opet fil. Divno. I opet koru. A preko ću staviti beli marcipan. Da. Ispalo je odlično. A sad je važno pravilno udariti po stolu. Uspelo je. Niko se nije uplašio. Sad ću sačekati da se torta vrati. Savršeno. Liči na pravu šolju kafe. Dodat ću detalje.
A zatim ću odozgo preliti karamel sirup. O, kako lepo. Oh, sviđa mi se. A belom čokoladom ću nacrtati prelep crtež. Kao da je to zaista šolje kapućina. Ha, ispalo je slatko. A šta to leti prema meni? Liči na ajkulu sa patikama. Okej, bit će urađeno. Kore će biti plave, a krem beo. Naravno, prvo treba sastaviti tortu. Nekoliko kora, fil i to je to. Odseći ću sve suvišno i formirati ajkulu. O da, ja sam pravi majstor. Pratit ću savjet svojih kolega i prekrit ću i ja tortu marcipanom. Zatim ću dodati perae, a nakon toga ću sve obojiti. Divno. Stavljam ajkulu na patike i gotovo. Da li ste sve uradili? Wow! Super! Svaka vam čast! A onda brzo dođite kod mene na degustaciju. Ovo je najbolji dan u mom životu! Počet ću sa krokodilom. Probat ću Lego. Pa to je čokolada, super! A sad ću odseći komadić krokodila. Wow! Unutra je zeleno! Probat ću! Oduševljena sam! Ovo je jako ukusno! Mnogo mi se sviđa! Like! Zaista, nemate nikakve šanse. Čekaj, neka proba moju tortu. Naravno! Ovo je balerina kapućina! Sad ću odseći parče. Da vidimo! Wow! Kako je lepo unutra! Probat ću! Oho! To je mnogo ukusno! Ne mogu se zaustaviti da jedem! Bako, ti si najbolja! A šta je ovdje? O, kako slatko! Čak mi je žao da je jedem, ali moram. A dobro, hajde da probamo tvoju glavu, ajkulo. Jao! Zanimljivo! Sviđa mi se! Znate šta? Odlučila sam! Pobeđuje Baka! A šta je sa šefom? Ne, pobeda mora biti moja. Šefe, ne brinite toliko, sve će biti u redu. O, znam šta hoću! Spremite mi picu! Naravno, to će biti lako. Prvo mi treba jedno jaje. Evo ga. Razbit ću ga u činiju. A zatim još 5 komada. Zatim ću dodati malo brašna, mleka i promešati sve to. Što bolje. Eto, ispalo je testo. Njega treba nežno razvući oklagijom. Ja sam majstor u tome. I ja sam uspjela da umestim testo. Sigurna sam da nije ništa gore. Dakle, stiskam krajeve da dobijem ivice. A sada treba ispeći testo. Zato ću odgristi malo crvene paprike. O, sad će sve da gori. Ojoj, kako vruće. Oho, Bako, kakve ti imaš metode? Surove? A bitno je da je se moje testo ispeklo i nisam morala da koristim rernu. A sad ću napraviti sos. Dakle, treba pomešati krastavac, brokoli i salatu. Uključujem i čekam. Eto, moj sos je već gotov, baš brzo. Kako sveže miriše. Razmazat ću ga po testu. Tako je, pažljivo. Za punjenje ću koristiti povrće, luk, papriku, kukuruz, paradajz i bosiljak. Spremao sam testo. Ja sam čak i napravio poseban oblik od testa za sos. Da, ja čak i to umem. Nemojte se čuditi. Dakle, prvo sos. Unutra ću sipati kečap. I po celoj osnovi također mora biti kečap.
Dalje ću posuti sve sirom, staviti peperoni i papriku i masline. I treba opet sve podgrijati brenerom da bi se sir istopio. O da. I ja sam nešto smislio. Ja ću imati slatku picu. Tako Jess sigurno nije jela. Umjesto sosa ću koristiti Nutellu. A kao punjenje ću staviti čokoladu, Maltesers i M&M's bombone. Spremno. Neka Jess proba. Wow, ispunili ste zadatak tako brzo. Od čega da počnem? Sve tako lepo miriše. Dobro, probat ću prvo klasičnu picu, one sa kobasicom. I ovdje čak i sos ima. Probat ću sve zajedno. Wow, jako ukusno. A, čekajte. A šta je ovo tako odvratno? Shvatila sam da su masline, mrzim ih. Ne sviđa mi se ova pizza. A šta je ovdje? Pizza od povrća? Okej, probat ću je. Izgleda čudno. Jao, ukus je još gori. Hitno moram da pojedem nešto lepo posle ovog. Šta? Slatka pizza? Odlična ideja, Davide. Tvoja verzija pice pobeđuje. Čestitam! To, tako sam dugo čekao ovo. A vi ste luzeri. Oho, smislila sam. Napravite mi koktel. Tako sam žedna. Naravno, stavit ću u čašu raznobojne džus kuglice. Da, tako je. Izgleda super. Zatim uzimam sirup od jagoda. Treba ga sipati u mleko. Da, ovako. Sad ću imati mleko sa ukusom jagoda. Divno. A sad je vreme da promučkam sve to. Mučkam. Još malo. Gotovo. Umorio sam se. I sipat ću mleko u čašu. Odlično. Ostalo ukrasiti sve šlagom. Pokrit ću poklopcem i ubaciti slamku. Hoću da probam. Stani, gde ćeš? Ne smeš. Ja ću napraviti za moj Jess koktel od povrća i iscedit ću sok od krastavca. Super! A ukrasit ću sve brokolijem. O, ispalo je baš onako kako sam htjela. Ajoj, opet vaše povrće. Ja ću koristiti voće i bobice. To je mnogo ukusnije i također korisno. Dakle, koktel je gotov. Ostalo je da se preli u čašu. Ali prvo ću staviti jednu kašiku čija i tek onda sipati koktel. Eto. Draga Jess, možeš probati. Oho, uspjeli ste. A što je ovo? Brokoli? O ne, to loš znak. Okej, probat ću. O, ju, a ništa gore nisam pila. Ne. Dobro, a šta je ovdje? O, ovo liči na nešto ukusno. Sad ću probati. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Koktel sa džus kuglicama. To odobravam. Super. Na meni se jako sviđa takav koktel. David je pobedio. Pobedio!